Da li ste spremni? Nova epizoda. Dobro jutro, dobar dan, dobro veče, dragi prijatelji, pratioci na YouTube-u. Polako vas je sve više. Izlazi uskoro film, novi film Eddie Murphy u poznatoj ulozi Axel Foley, policajac Beverly Hillsa. Jedva čekam da izađe i taj film, nešto ga odlažu sve vreme, znači već mesecima ga odlažu, znajući Eddie Murphy verovatno želi da bude savršeno. Ima svoju viziju tog filma i obožava to naravno, taj karakter, to pripada njemu i to niko neće moći da odglumi, kao što pokušavaju da ubace John Cenu u film Terminatora. U svakom slučaju, mnogo mi se dopada ideja novog filma, Axel Foley, Eddie Murphy, verovatno poslednji put u ovoj ulozi i čim bude film izašao, ja ću vam dati sve moguće detalje što se tiče filma i kako je teklo snimanje i zašto nam odlaže ovaj film iznova. Da li ste spremni? Danas ćemo da pričamo o novom Netflixovom filmu. Netflix udara jako. Kao prvo, preporučujem vam, pre nego što odgledate ovu recenziju, pogledajte sam film, pa se vratite na ovu recenziju. Pre nego što počnemo da pričamo o tom novom filmu kojeg sam gledao, znači izašao je pre 2 dana, ja sam ga gledao baš taj dan kad je izašao, znači premijera, jeste jedan horor koji je Netflix uradio stvarno odlično. Netflix nije Netflix ako ne usere kraj. Zadovoljan sam uopšte kako je film ispao, kažem zadovoljan sam, kao da sam ga ja radio, ali mnogo sam uživao u filmu i mnogo sam zakačen za film, iako ima tu nekih manjih rupa. Ipak mislim da je dobro napisan scenario i do pred sam kraj, mislim ne baš pred sam kraj, ali tu negde krajem filma skontate u stvari o čemu se radi. Ja sam mislio da je film o nekim običnim duhovima, međutim neću da vam otkrijem, reći ću vam na kraju. Mnogo mi se dopao film, sama glumica, zaljubio sam se u glumicu. Inače smo imali mogućnosti da gledamo u mnogim raznim filmovima kao što je Fast and Furious. U glavnoj ulozi, ne mogu da se setim trenutno njenog imena, ali pisat će tu negde sa strane, dole, levo, desno. Film je bio odličan horor u kojoj devojka nema nikoga, sama je, majka je umrla, otac je preminuo, ona je umetnica, ali bavi se cateringom, dok ne pokuša da otkrije da li ima neke rođake tamo negde i ima ih u Engleskoj. Iz Amerike leti za Englesku jer je pozvana na venčanje te njene uske familije. U stvari ta uska familija nije toliko uska familija, dok polako ne shvatamo da je u stvari devojka pozvana u ukletu kuću, ili barem mislimo da je ukleta dok ne počnu da se dešavaju čudne stvari i ona ne upoznaje čudnije likove tokom celog tog filma. Vidi, neću recenziju da pravim nešto previše velikom, zato što film zaslužuje gledanje, ali jedan od retko dobrih filmova današnjice kada su u pitanju vampiri. To što želim da vam kažem jeste da devojka prolazi kroz svakakve stvari, misterija je uključena sve do samog kraja filma i ne znate ko je sve umešan u celu tu priču. U stvari svi su umešani u celu tu priču, samo je ona došljak. Znači kao što sam rekao, film je prebrutalan, preporučujem da odgledate, nema nekih poznatih glumaca, nešto preterano, sama priča je jako lepo napisana, ali ono što me jako iznerviralo na kraju jeste ta borba dve vampiruše, da tako kažem, koja je došla nekako neočekivano i mislim da ta borba je mogla da bude izbegnuta. Trebali su da ostave glavnu glumicu jednostavno od A do Š da reši ceo problem, jer kao što smo i mogli da vidimo u filmu, to je kao što sam ja mogao da vidim u filmu, ona je dobila moći od samoga grofa Drakule. Povredila je Drakulu žestoko, ali se nije borila protiv ove dve vampiruše koje su u stvari Drakulove mlade. Ona je bila treća,
zašto je on teo da ima 3, da bi spojio 3 najbitnije porodice, jer spajanjem te 3 najbitnije porodice, to jest uzimanjem mlade, jedinog ženskog deteta iz te porodice, iz te svake porodice, on oženivši ih ima pravo da pije njihovu krv, i samim tim taj neki ritual bit će završen i oni će svi moći da žive večno i da imaju tu neku prebrutalnu moć kojoj nema kraja. Međutim, ona je sve to zajebala, jel tako? Kao što smo mogli da vidimo u filmu, ona je jednostavno popila njegovu krv, ali on nije njenu i samim tim ona je dobila moći i to je jako prebrutalno urađeno bilo i to je dobra priča, ali pokvarili su to gde su se te dve vampiruše potukle, umesto da su obe napale nju, glavnu glumicu ovoga filma, nažalost, ne znam, to mi malo pokvarilo tu neku iluziju i zadnja scena gde ona ide da ubije njenog rođaka koji ju je pronašao i doveo u taj ukleti zamak, to jest u taj grofov Drakulin zamak, kako već. Da, eto, to su te neke sitnice, ali Netflix ne bi bio Netflix kad ne bi sjebao film na kraju. Inače, jedna jako zanimljiva informacija, ovaj film The Invitation, ili ti Pozivnica, je sniman u Mađarskoj. Snimanje u Mađarskoj nije loše, mada poznavajući da Drakula dolazi iz Srbije i sama reč vampir je srpska reč, srpskog porekla, trebali su ipak da snimaju u Srbiji, ali okej, jako je lepo ispalo, stvarno su našli lepo i manje, stvarno su napravili horor od filma i ako se desi ikada drugi deo, ja želim da ga gledam, ljudi, znači, ludilo. Peace out. U sledećoj epizodi, inače, pričat ćemo o filmu The Crow, ili ti Vrana. Brandon Lee, sin Bruce Lee-a, je glumio u onom starom filmu The Crow, ili ti Vrana, gde je, nažalost, tokom snimanja tog filma izgubio život. U sledećoj epizodi ćemo da gledamo trailer za novi film, iznenadit će vas glumac koji glumi u tom filmu i isto tako nadam se da ćete se oduševiti najavom filma, pa vidimo se u sledećoj epizodi. Pozdrav! Peace out, vampiri!